Moj gost ovog jutra je Strahinja Poznanović, mlad dečko koji je u gradu poznat po svojim aktivnostima u ekstremnim sportovima i organizovanju državnog prvenstva upravo u ovim sportovima. Uz sve svoje obaveze na radnom mestu našao je vremena evo da dođe i ovog jutra u naš jutarnji program kako bismo najavili još jednu manifestaciju koja je plod njegove kreativnosti i zalaganja. Dobro jutro i dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. Evo, pre nego što kažemo nešto više o razlogu dolaska i manifestaciji koju planirate tek da organizujete, da kažemo kako neko tako mlad koji je usput, dakle, građevinski inženjer i zaposlen, nalazi vremena za aktivnosti van posla, s obzirom da evo danas mladi uglavnom sede na internetu, Facebooku, igraju igrice, na sve se žale. Koji je vaš savjet, evo, možda neki na početku, da kažemo, za mlade? Pa nekako prvo bih rekao da je to verovatno lične prirode i da jednostavno i kao mali sam bio takav da pokrećem stvari oko sebe. Iskreno rodio sam se u manjem gradu i imao sam želju da ono što sam slučajno još dok nije bilo ni interneta, sam video na satelitskim onim kanalima ekstremne sportove, to sam zavoleo i poželeo sam da to bude nekada u našem gradu. Kada sam stasao malo i bio sposoban da to sve izguram sa svojim drugarima, gurali smo tu priču koju sam već dosta puta pričao oko skate parka u Valjevu i razvoja te ekstremne scene. To je sve dobilo neku dimenziju kada sam ja otišao da studiram i kada sam upoznao neke ozbiljnije ljude i shvatio da totalno sam nekako se trudio da promenim sliku o tome, jer svi znamo da je to nekako se vezivalo za neke ljude koji su malo drugačiji, koji se ne uklapaju u društvo. Ja sam jednostavno se trudio da prikažem da neko ko se bavi normalnim stvarima, ko studira, ko je uspešan, ko je dečko iz komšiluka, može da se bavi tim i da bude sasvim normalna osoba. Tako da sve ta moja volja i želja i okupljanje tih ljudi koji su raspoloženi i u gradu Valjevu i kasnije sam razvio mrežu po celoj Srbiji i okolnim zemljama je dovela do toga da unapredimo ekstremne sportove i da jednostavno uvučemo u to neke nove klince i svake godine se trudimo da organizujemo te školice u skate parku sada već koji je nekako prostor koji je adekvatan da mi sve naše aktivnosti realizujemo. Da. Evo, fizičkom aktivnosti mladi se u Valjevu bave, uglavnom ona deca koja imaju priliku da ili novca za neki sport. Sami da se organizuju vrlo je retko. Da li biti član vašeg kluba? Pa znate šta, i mi se kroz projekte koje raspisuje grad Valjevo borimo da jednostavno minimum tih sredstava što je minimalno da se organizuju te školice i to državno prvenstvo koje smo od pre dve godine počeli da organizujemo. Jednostavno, cilj nam je da tim školicama, ne moraju sva ta deca dolazi tu broj dece i do 60-70 prođe svake godine i često se dešava su to različite deca. I to su deca koje se ne bave drugim sportovima, baš me zanima. Bave se i drugim sportovima uglavnom i ovo im dođe kao neki rekreativni sport i nama to jeste cilj da od tih svih mališana ih naučimo pravilne osnove. Uglavnom ima tu više fitness vozača nego ovi što se mi bavimo agresiv vožnjom. Kad kažemo onda ekstremni sportovi, da kažemo šta je to? Ekstremni sportovi su konkretno čime se ja bavim, to je na engleskom agresiv inline skating i to podrazumeva znači i skokove i slajdove i na skateboardu. I na skateboardu i na rollerima i uopšte to predstavlja ekstremniji vid vožnje. Sama reč kaže znači malo opasnije, ali sve to uz neki pravilna rad može da se, i uz korišćenje zaštitne opreme, može da se podigne na viši nivo. Kažem ovo za školice, te nama je cilj da tu deca nauče pravilnu vožnju, da nauče pravilno da koče i pravilno da padnu. E sad, ako se od te dece uvek se pojavi manji broj koji je zainteresovan za agresiv vid vožnje, onda ih mi uputimo gde mogu kupiti dobru opremu i da ih upoznamo sa ostalim ljudima koji se bave tim sportovima kako bi oni napredovali. Ali kažem, uglavnom je veći broj te dece koja dobiju rolere od roditelja i bave se tom fitness vožnjom i stvarno posle te naše školice ta deca voze dosta pravilnije, pravilne su im noge, nauče da savijaju kolena, da koče i mnogo brže napreduju uopšte u vožnji.
Ono što je najvažnije svakako jeste da se bave nekom vrstom aktivnosti. Da, i tu se i stvore i drugarstva i upoznaju se ljudi, to jest mališani. Ko se zbiljnije bavi ovim sportom može i da putuje, ili tako, do Vanja. I ono što mi je bitno, po Valjevu se iz različitih dijelova grada upoznaju ti mališani i onda to sve dobija neku, jednostavno, lepa je slika vidjeti da djeca iz različitih dijelova grada se druže i upoznaju se na tim školicama, tako da nam je puno srce posle tih školica. Evo, i nama je puno srce svakako. Nismo bez razloga pričali upravo o ekstremnim sportovima kojima se vi bavite, jer nekako bavljenje rolerim, dakle vožnja rolera i skateboarda je vas inicirala da šta? Pa iskreno rečeno, kako to ste došli uopšte na ideju za ovaj projekat o kom želimo da pričamo? Ovo što smo osmislili Valjevsku trku Trokolica, to je spoj dve činjenice. To je da sam ja i par ljudi s kojima sam povezan iz Beograda, koji se isto bave ekstremnim sportovima kao ja, učestvovali smo 2010. i 2012. na trci Trokolica koju je organizovao Red Bull. Jer i tamo je to povezano sa nekim istorijskim događajima gde su se stari Beograđani spuštali niz Višnjićevu i Dobračinu ulicu. I Red Bull je to oživeo. Mi smo isto došli na ideju da to u Valjevu uradimo, jer i kod nas je poznato, iskreno da kažem, ja nisam do skoro znao, našao sam na nekim Facebook grupama koje se bave istorijom Valjeva, da su nekada naši stari Valjevci se spuštali niz, da su postojali, tako da kažem... Evo, upravo imamo i kadrove. Da su postojali bob klubovi, gde su, nisu bile Trokolice u pitanju, već bob sanke, gde su se timovi spuštali niz naše dve poznate ulice, Radničku i Užičku. E, nama je te dve činjenice su dovele do toga da mi to spojimo i da ponovo probudimo taj duh starog Valjeva, da okupimo ljude koji su zainteresovani. Jedna od najzanimljivijih činjenica jeste da je sve besplatno i da učesnici sami prave svoje trokolice po određenim propozicijama. Evo, juče kada smo se dogovarali i kada sam vas pitala, pa šta je to trokolica, pa kako to izgleda, pa vi ste pokušavali da mi objasnite, pa kako se koristi, kako se sedne, da li se vozi, stoji i sedi. Evo, upravo pored ovdje pored mene je momentu, malo unapređena, modifikovana verzija. Samo moment, pošto još uvijek gledamo kadrove. Da, to je iskaznica kluba, bob kluba iz Brđanija, mislim. Tako da su to je sve se dešavalo 30. godina prošlog veka. To bio ozbiljan sport, onda je ozbiljna takmičenja. Ozbiljna takmičenja bila i postali su ta dva klana, najpoznatija Gračanski i Brđanski, tako da to su sve neke zanimljive činjenice koje su nas navele na ideju da organizujemo. Evo ovde vidimo primerak postupka izrade Trokolice koji je bio kada je organizovao Red Bull trku Trokolica 2010. i 2012. što smo mi primenili ovde. Ovo su točkovi koji se uvek mogu naći na internetu za jeftine pare, da tako kažem, koji se sada koriste. Pre su tu točkovi bili kug lageri, to svi stari gledalci znaju o čemu pričam. Sada su to silikonski lageri koji se koriste od rolera. I to su... Vidimo sve te neke varijante. Dobro, dok idu kadrovi, evo, recite nam nešto više o organizaciji. Kako ste zamislili, kada će da se... Organizacija, ono što je bitno isto da pomenem, jeste u skladu sa razvojem, ono što je aktualna tema u gradu Valjevu, u skladu sa razvojem rekreativnog sporta i sporta za sve, to je sa akcijnim planom iz nacrta programa razvoja sporta grada Valjeva za period od 2016. do 2020. godine, koji bi trebao da bude na prvoj skupštini gradskoj usvojen. Sve to smo u skladu sa tim programom, jer i ovo možemo svrstati u neki sport za sve, kao rekreativni sport. Ne možemo reći da je iskreno ono što sam već pričao... Pretpostavljam da ipak treba snage da se upravlja ovom... Pa nije to toliko, to sam baš htio da kažem, nije toliko, da kažem, ono što smo pomenuli, neki ekstremni sport. Ovo više možemo podvesti po to kao zabavu neku i svi smo se nekad sankali, tako da je i ovo slično tome i ljudi vjerojatno imaju predstavu da su to neke ogromne brzine. Ne, nisu... Jednostavno, u svakom trenutku možete spustiti noge i zakočiti, nije to ništa toliko ekstremno, više je to neka zabava i oživljavanje nekog starog duha Valjeva. Evo, sada imamo priliku da pokažemo tu trokolicu, to je vaša trokolica. Koja je bila u garaži nekoliko godina i ja sam to rešio. Ona ima i volan i zvonce i tačkiće. Na starim trokolicama, što ćemo možda vidjeti na kadrovima,
bio je tu drveni volan sa tim kuglagerima, tako kažemo, ovo je malo novija varijanta. Ja sam iskoristio od nekog starog bicikla upravljač. To je upravo da damo predlog, dakle, Valjevcima koji požele da, kako da naprave trokolicu, evo. Dole, vidjeli su malo pre baš u kadru da je tu bila osovina, ovdje kod mene je drugačije rešeno, ovdje su dva ova P profila na koje su stavljeni. Ništa to nije komplikovano, svako ko ima iole alata može da uz kupovinu materijala napravi ovu trokolicu i to nam je i poenta da svi budu što kreativniji, da trokolice budu različite. Čak ono što nisam pomenuo, 2010. godine, da se pohvalim malo, ja sam osvojio u Beogradu nagradu, pošto je Red Bull tada na Facebooku imao kao to mini takmičenje, pred takmičenje, glasanje za najlepšu trokolicu, ja sam tu pobedio kao najlepša trokolica. Dakle, treba je i dekorisati. Bila je farba malo lepša. Bila je svežija, verujem, da nije bila oguljena. Rekao ste, može svako sam da napravi sebi. Ipak onda se ograničavate na učesnike koji su samo vešti majsteri. Da li mogu možda negde kod nekoga... Nama je plan da pomognemo malo, pošto ovo tek organizujemo. Da, naravno, otvorena je grupa na Facebooku Valjevska trka trokolica, gde ljudi mogu, svi zainteresovani, dobiti informacije i pomoć oko sklapanja trokolice. A nama je ideja da ovih dana, pošto smo obezbedili neki materijal, da ove osnove koje su, da, to nisam pomenuo, točkovi se koriste do 100 mm prečnika maksimum i osnova je negde preporučljivo da bude 60 sa 80. I mi ćemo te osnove, imat ćemo nekoliko osnova, pa ćemo imati akciju na našoj stranici da prvi koji se jave... Evo Facebook stranica upravo vaša. Učesnici koji se jave da će moći da dobiju te osnove. Ono što će biti njihov zadatak jeste da nabave točkove i da... Dobit će besplatno ili... Besplatno, da. Podelit ćemo nekoliko ovih osnova besplatno, a i već nam se javio neki broj ljudi koji će sami praviti trokolice i iz drugih gradova. Već su me kontaktirali ljudi koji su se bavili, koji su učestvovali 2010. i 2012. u Beogradu i oni su zainteresovani. Njima je interesantno to, pošto je kod nas malo drugačije zamišljeno, te prve aktivnosti vezane za trku trokolica bit će revijalno spuštanje iz Užičku ulicu i malo je duža staza nego što je bila u Beogradu. U Beogradu su imali i prepreke i neki mali mini džampići, da tako kažem. Užička je prilično strma i dole kad se dođe do Graca, kako će biti zaustavljanje? Neće to biti strašno jer mi već imamo iskustva sa tim. Uletat će u kružni tok ili u Grac. Ne znam da li smijem da kažem, ali kad smo bili mlađi mi smo se spuštali iz sketovima, iako nije bio zatvoren saobraćaj. Sada će naravno biti regularno zatvoren saobraćaj i sasvim dole ima dovoljno prostora na ravnom delu da se stane. Da, rekli smo, ozbiljna organizacija, dakle učestvuje grad. Učestvuje grad Valjevo i Sportski savez Valjeva i bez njih stvarno ne bi bilo moguće organizovati. Oni finansiraju to ili samo organizacija? Pa organizacija, nama se svodi organizacija na zatvaranje te ulice. Jednostavno nemamo nikakvih finansijskih nekih, niti smo planirali nagrade, samo jednostavno revijalno spuštanje da započnemo tu cijelu našu priču. Druženje i dobra zabava, ali tako? Kasnije, naravno, ako bude to napredovalo, ako preraste u neku ozbiljnu organizaciju. Meni je isto kao što sam, verovatno, 2007. godine ljudima koji nisu verovali bili su skeptični, verovatno, za skate park i za to organizaciju državnog prvenstva. Tako planiramo i ovde isto da Valjevsku trku trokolica sad da to zaživi, a kasnije da može da postane valjevski brend. Zašto ne? Da, evo, pomenuli ste i da se interesuju ljudi sa strane. Da li to znači da je takmičenje otvoreno i za sve zainteresovane iz Srbije? Da, naravno. I kao što sam rekao, putem Facebooka, dakle, to je način na koji se reklamira. Totalno je lakše kontaktirati preko Facebooka. I to je način i za prijavljivanje, je li tako? Da, i tu su nam već stigle neke prijave. Hoćete formirati ekipe ili ćete ići svako za sebe? Svako za sebe, to su ti revijalna spuštanja i neće biti takmičarskog tipa. To planiramo za kasnije. Prvo sad malo da opipamo puls, da vidimo šta se dešava, koliko su ljudi, jer znate i sami da u prvom onom trenutku svi su zainteresovani, posle kad treba napraviti trokolicu, verovatno neki broj odustane. Tako da nam je cilj da sad prođe to uspešno. Nama, mi ćemo biti zadovoljni i sa 15 i 20 učesnika, to će biti sasvim ok. Ulica će biti zatvorena na 2 sata, tako da će biti više tih spuštanja i... Upravo, moram reći da sam i ja sa Užičke, da je to sankanje nekada, sećam se, dok ne očiste sneg, spustiš se sankama, super je,
ali kada treba da se vratiš nazad, s obzirom da pominjete više spustova, hoće li biti možda neki prevoz za nazad pa, ili kako? Planirali smo, evo, kao što sam pomenuo, nemamo neki budžet, jedino što nam pomaže... Privatna kola, ali ako se pojavi neko zainteresovan sa nekim minibusom ili će to biti improvizovano neka prikolica, pošto i trokolice nisu baš lake, tako da ćemo mi organizovati već tu. Najbitnije nam je da... Da to ne bude samo jedan spust, nego da se ipak biće, tih dva sata sigurno. Uživa to u više navrata. Da će biti više, da. Evo onda da pozovemo još jednom Valjevce, dakle da se na Facebook stranici... Valjevska trka trokolica prijave, dobiju tu sve informacije kako da naprave trokolicu. Nije to toliko komplikovano, može to svako. Upravo namerno najavljujemo nešto ranije, zato što je potrebno vreme možda da se nabavi materijal, da se napravi trokolica. Kada se takmičenje održava? To je bitno da pomenemo, 27. mart, znači stvarno smo zato i ranije najavili sve, da mogu svi zainteresovani da se organizuju i da naprave svoju trokolicu. Hvala najlepše na gostovanju u studiju. Hvala. Evo, nadam se da ste se zainteresovali za ovu trku trokolica. Mislim, zaista je interesantno, nije teško napraviti. Prijavite se, pa ko zna, možda budemo imali nekakvo prvenstvo u Valjevu.